Poglavlje 30. Otpuštanje Severusa Snape-a. U trenutku kad je njen prst dodirnuo znak, Harija ožiljak divljački opeče. Zvezdana prostorija iščeze s vidika i sada je stajao na steni ispod litice, dok se more obrušavalo oko njega, a u srcu mu pobedonosno odzvanjalo. Imao je dečaka. Glasno tras vrati Harija tamo gde je stajao. Dezorijentisan, podiže štapić, ali je veštica ispred njega već počela da pada licem ka zemlji. Tako je tvrdo lupila o tlo da je staklo u vitrinama za knjige zazveckalo. Nikad nikog nisam ošamutila, izuzev na vežbama u da, reče Luna zvučeći blago znatiženo. Bilo je bučnije nego što sam zamišljala. I naravno tavanica poče da podrhtava. Trčeći, odzvanjajući koraci s druge strane vrata koja su vodila u spavonice, postajali su sve jači. Lunina kletva probudila je Ravenclawce koji su gore spavali. Luna, gde si? Moram da se sakrijem ispod ogrtača. Lunina stopala pojaviše se nijotkuda. On joj brzo priđe, a ona spusti ogrtač i skroz ih prekri u trenutku kad se vrata otvoriše i bujica Ravenclawaca u spavačicama i pidžamama preplavi dnevni boravak. Kad ugledaše Alekto kako leži u nesvesti, začuše se krici iznenađenja. Polako su se okupili oko nje, divlje zveri koja je svakog trenutka mogla da se probudi i napadne ih. Zatim jedan odvažni prvak dotrča do nje i gurno je zadnjicu svojim nožnim palcem. Mislim da je možda mrtva, povika radosno. O, vidi! Prošla puta Luna sva srećna kad su se Ravenclawci sjatili oko Alekto. Drago im je. Da, sjajno. Harry sklopi oči i dok mu je ožiljak pulsirao, on izabra da ponovo utone u Voldemorov um. Kretao se tunelom u prvu pećinu. Odlučio je da se pre nego što dođe, uveri da li je medaljom bezbedan. Ali to mu neće oduzeti mnogo vremena. Začu se lako kucanje na vratima dnevnog boravka i svi Ravenclawci sadoše kao ukopani. S druge strane, Harry začu mek, prijatan glas koji je poticao od zvekira u obliku orla. Kuda odlaze iščezli predmeti? Otkud znam, bre? Zaveži. Zareže neotesan glas za koji je Harry pretpostavio da pripada bratu Kerove, Amikusu. Alekto? Alekto, jesi li tu? Jesi li ga uhvatila? Otvare vrata. Alekto, ako dođe, a mi se nismo dokopali Potara, jel hoćeš da prođemo isto kao i Malfoyevi? Odgovori mi. Grmeo je Amikus, drmusajući vrata svom snagom, ali se ona i dalje nisu otvarala. Ravenclawci uzmaknuše, a neki od najstrašljivijih potrčaše u stepenice nazad u krevet. A onda, baš kad je Harry počeo da se pita da li sam da razvali vrata i ošamuti Amikusa pre nego što smrtočder bude u stanju bilo šta da preduzme, iza vrata odzvoni jedan drugi, vrlo poznat glas. Smem li da pitam šta to radite, profesore Carew? Pokušavam da prođem kroz ova prokleta vrata, uzviknu Amikus. Idi po Flitvika, nek dođe i smesti ih otvori. Ali zar nije vaša sestra unutra? Upita profesorka McGonagall. Zar je nije profesor Flitwick pustio da uđe nešto ranije večeras, shodno vašem hitnom zahtevu? Možda ona može da vam otvori. Tako nećete morati da razbudite pola zamka. Ne javlja se, matora babuskero. Tiho otvori. Ajde, smesta. Svakako ako želite, reče profesorka McGonagall strahovito ledenim glasom. Začu se nežno kuckanje zvekirom i prijatni glas ponovo postavi pitanje. Kuda odlaze iščezli predmeti? Uništavilo, što će reći svukud, odgovori profesorka McGonagall. Lepo rečeno. Uzvrati orlovski zvekir i vrata se raskriliše. Čim Amikus upade preko praga mašući štapićem, nekoliko preostalih Ravenclawaca otrču uza stepenice. Povijen kao i njegova sestra, imao je bledo krofnasto lice i sitne oči, koje s mesta spaziše Alekto nepomično prućen u popodu. Ote mu se krik gneva i straha. Šta su joj uradili, štenat nijedna? Vrisnu. Sve će i mučim bolnom kletvom, dok mi ne kažu ko je to uradio. I šta će reći mračni gospodar? Kriknu on stojeći iznad svoje sestre, lupajući se pesnicom po čelu. Nismo ga se dočepali, a oni su ju ubili. Samo je ošamućena, reče nestrpljivo profesorka McGonagall, sagnuši se da pregleda Alekto. Biće u redu. Ma vraga hoće, povika Amikus. Neće vala kad je se mračni gospodar dočepa. Zeznula se i pozvala ga. Osetio sam kak me znak peče i on misli da smo uvatili Potara. Uvatili Potara? Reče profesorka McGonagall oštro. Kako to mislite uvatili Potara? Rekao nam je da bi Potar mogao pokušati da uđe u toran Ravenclaw i da ga pozovemo, a ga uhvatimo. Što bi Harry Potter pokušavao da uđe u kulu Ravenclaw? Potter pripada mojoj kući.
Ispod neverice i besa, Harry oseti u njenom glasu prizvuk ponosa i preplavi ga osjećanje nežnosti prema Minervi McGonagall. Rečeno nam je kak bi mogao doći ovde, reče Carol. Nem pojma zašto, šta znam. Profesorka McGonagall ustade i prelete celu odaju svojim prodornim očima. Oči joj dvaput prođoše preko mesta gde su stajali Harry i Luna. Možemo sve da svalimo na klince, reče Amicus, a na prasećem licu iznena da mu se stvori prepredan izraz. Da, to ćemo da uradimo. Rećemo da su klinci sačekali Elektu u zasedi. Oni odozgo. On pogleda uvis prema zvezdanoj tavanici iznad koje su se nalazile spavonice. I rećemo da su je natrali da pritisne znak i zato je dobio lažnu uzbunu. Nek njih kazni. Par klinaca manje više, nema razlike. Izuzev razlike između istine i laži, hrabrosti i kukavičluka, reče profesorka McGonagall koja beše prebledala. Razlike, najkraće rečeno, koji vi i vaša sestra izgleda niste u stanju da cenite. Ali da nešto odmah raščistimo. Nećete svoju nesposobnost svaliti na učenike Hogwartsa. Ja vam to neću dozvoliti. Šta reče? Amicus krenu napred sve dok nije bio preteće blizu profesorki McGonagall i unese joj se u lice. Ona nije htela da ustukne, već ga je odmeravala s visine, kao nešto odvratno što je zatekla na dasci klozetske šolje. Uopšte se ne radi o tome hoćeš li ti nešto da dozvoliš ili ne, Minervo McGonagall. Tvoje vreme je prošlo. Mi smo sad ovde vlast. A ti možeš ili da me podržiš ili će da platiš ceh. I on joj pljunuo u lice. Harry zbaci ogrtač sa sebe, podiže štapić i reče. Nisi to smeo da uradiš. Dok se Amicus okretao, Harry povika. Krucio! Smrtoš drbi odignut od poda. Uvrtao se u vazduhu kao davljenik, bacakajući se i urličući od bola, a onda se uz krckanje iz veket razbijenog stakla sruči na vitrinu s knjigama i zgužva se tupo na podu. Sad mi je jasno na šta je Bellatrix mislila, reče Harry kome je krv udarila u glavu. Moraš stvarno to da misliš. Potteru, prošaputa profesorka McGonagall, pritisnuši rukom srce. Potteru, ti si ovde? Šta kako? Borila se da se pribere. Potteru, to je bilo nepromišljeno. Pljunuo vas je, reče Harry. Potteru, to je bilo vrlo, vrlo galantno od tebe, ali zar ne shvataš? Da, shvatam, uveravao ju je Harry. U izvesnom smislu njena panika ga je umirivala. Profesorka McGonagall, Voldemort je na putu ovamo. O, zar nam je sad dozvoljeno da izgovaramo to ime? Upita Luna ljubopitljivo, zbacivši sa sebe nevidljivi ogrtač. Pojava još jednog otpadnika bila je previše za profesorku McGonagall, koja se zatetura unazad i sruši u najbližu stolicu, hvatajući se za kragnu svoje stare karirane kućne haljine. Mislim da nema nikakve razlike kako ćemo ga zvati, reče Harry Luni. On već zna gde sam. U udaljenom kutku svog uma, u delu povezanom s ljutitim plamtećim ožiljkom, Harry vide Voldemora kako brzo plovi preko mračnog jezera u avetinskom zelenom čamcu. Samo što nije stigao do ostrva gde se nalazio kameni sud. Moraš da bežiš, prošaputa profesorka McGonagall. Odmah, Potteru, što brže možeš. Ne mogu, reče Harry. Moram najpre nešto da uradim. Profesorka, da li znate gde je diadema Ravenclove? Diadema Ravenclove? Naravno da ne. Zar nije već stoleće me izgubljena? Ona se malo uspravi u stolici. Potteru, to je suludo, zaista suludo. Da dođeš u ovaj zamak? Morao sam, reče Harry. Profesorka, ovde je sakriveno nešto što ja treba da pronađem, a to bi mogla biti ta diadema. Kad bih samo mogao da porazgovaram s profesorom Flitwickom. Začu se komešanje i zveckanje stakla. Amicus je dolazio k svesti. Pre nego što su Harry ili Luna stigli bilo šta da učine, profesorka McGonagall ustade, uperi štapić u ošamućenog smrtoždara i reče. Imperio. Amicus ustade, priđe svoje sestri, pokupi njen štapić, a onda se poslušno dovuče do profesorke McGonagall i predade joj ga zajedno sa svojim. Zatim leže na pod preko Elekto. Profesorka McGonagall ponovo zaljulja štapić i dugačak sjajan srebrni konopac iskoči nijotkuda i obavi se kao zmija oko Kerovih, čvrsto ih privezavši jedno uz drugo. Potteru, reče profesorka McGonagall, ponovo se okrenuši ka njemu, prezrivo zanemarujući nepriliku Kerovih. Ako onaj koji se ne sme imenovati zaista zna da si ovde. Dok je to govorila, Harija obuze bez gotovo nalik fizičkom bolu. Bol u ožiljku mu se rasplamsa i na trenutak je gledao u sud čiji se napitak sad izbistrio i video da ispod površine nema zlatnog medaljona. Potteru, da li ti je dobro? Reče neki glas i Harry se povrati. Grčevito je stezao Lunino rame da ne bi pao.
Vreme ističe, Voldemort se približava. Profesorka, ja postupam po Dumbledorovim naređenjima. Moram da otkrijem šta je to što je hteo da pronađem. Ali moramo što pre da izvedemo učenike odavde, dok budem pretraživao zamak. Jer ja sam taj koga Voldemort hoće. Ali se uopšte neće obazirati na to koliko će usput života odneti. Ne sada. Ne sada kad zna da napadam Horcruxe. Dovrši Harry rečenicu u svojoj glavi. Ti postupaš po Dumbledorovim naređenjima. Ponovi ona s čuđenjem. Zatim se uspravi u svojoj visini. Obezbedit ćemo školu protiv onoga koji se ne sme imenovati dok ti tražeš. Dok tražeš taj predmet. Da li je to izvodljivo? Mislim da jeste. Reče profesorka McGonagall suvo. Znaš, mi nastavnici smo prilično dobri u magiji. Sigurna sam da ćemo moći da ga zadržimo neko vreme ako svojski prionemo. No naravno, morat ćemo nešto da preduzmemo u vezi s profesorom Snape-om. Dozvolite mi. A ako u Hogwartsu predstoji opsada s mračnim gospodarem pred vratima, zaista bi bilo preporučljivo da izvedemo što više nevinih ljudi napolje. Ali dok je flu mreža pod prismotrom, a prebacivanje unutar školskog imanja nemoguće, postoji način. Reče Harry brzo i ispriča je za prolaz koji vodi u veprovu glavu. Potteru reči o stotinama učenika. Znam, profesorka, ali ako se Voldemort i smrtoždari u sredsrede na granice škole, neće ih zanimati ko se prebacuje iz veprove glave. Biće da si u pravu, složi se ona. Uperi štapić u kerove i preko njihovih svezanih tela pade srebrna mreža, steže se oko njih i podiže ih u vazduh, ispod zlatno-plave tavanice, gde ostadoše da se prćakaju kao dva ogromna ružna morska stvora. Dođi, moramo da upozorimo ostale glavešine kuća. Bolje da se ponovo pokrije to grtačem. Ona se odlučnim korakom zaputi prema vratima i usput podiže štapić. S njegovog vrha prhnuše tri srebrne mačke s prugama oko očiju nalik naočarama. Dok su profesorka McGonagall, Harry i Luna žurno silazili, patronosi su elegantno hitali ispred njih, ispunjavajući spiralno stepenište srebrnastim svetlom. Trčali su hodnicima, a jedan po jedan patronus ih je napuštao. Kućna haljina profesorke McGonagall šuštala je po podu dok su Harry i Luna jurili za nje ispod ogrtača. Spustili su se još dva sprata niže kad se njihovim koracima pridruži još jedan par tihih koraka. Harry, kome je ožiljak i dalje brideo, prvi ih je čuo. Dodirno je kesu oko vrata da uzme banditovu mapu, ali pre nego što ju je izvadio, izgleda da je i McGonagallova postala svesna da imaju društvo. Zastala je podigavši štapić, spremna za dvoboj i rekla. Ko je tamo? Ja sam, reče dubok glas. Iza viteškog oklopa iskorači Severus Snape. Na njegovo pojavljivanje Harry uzavre od mržnje. Zaboravio je na pojedinosti Snape-ovog lika, pored nošta njegovih zločina. Zaboravio je na njegovu masnu crnu kosu, što visi kao u resama oko mršavog lica. Na beživotan i hladan pogled njegovih crnih očiju. Nije nosio garderobu za spavanje, već je bio odeven u običajen crni plašt i takođe je držao štapić spreman za borbu. Gde su kerovi? Upita on tiho. Verovatno tamo gde si mi rekao da budu, Severuse, reče profesorka McGonagall. Snape zakorači još bliže i pogledom prošara po vazduhu oko profesorke McGonagall kao da zna da je Harry tu. Harry takođe podiže štapić, spreman da ga napadne. Imao sam utisak, reče Snape, da je Lekt uhvatila nekog uljeza. Stvarno, reče profesorka McGonagall. A otkud ti taj utisak? Snape malčice iskrenu levu ruku gde mu je na koži bio utisnut mračni znak. O, pa naravno, reče profesorka McGonagall. Zaboravila sam da vi smrtoždari imate privatne kanale komuniciranja. Snape se napravi da je nije čuo. Očima i dalje parao vazduh oko nje i postepeno je se približavao, naizgled nesvestan šta radi. Nisam znao da je noćas na tebe red da patroliraš hodnicima, Minerva. Da li ti to smeta? Pitam se šta li te je izvuklo iz postelje u ove sitne sate. Pomislila sam da sam čula neku buku, reče profesorka McGonagall. Stvarno, ali sve mirno. Snape je pogledao u oči. Jesi li videla Pottera, Minerva? Jer ako jesi, moram da insistiram. Profesorka McGonagall se okrenu brže nego što je Harry mogao da zamisli. Njen štapić šibnu kroz vazduh i u deliću sekunde Harry pomisli da će se Snape srušiti, bez svesti. Ali brzina njegove zaštitne čini bila je tolika da je izbacila McGonagallovu iz ravnoteže. Ona zamahnu svojim štapićem prema bakli na zidu i ona poleti iz svog držača. Harry, koji se upravo spremao da baci kletvu na Snape-a, bi prisiljen da povuče Lunu i skloni je s puta padajućim plamenovima, a oni se pretvorišu u vatreni prsten koji ispuni hodnik i polete poput lasa na Snape-a.
Zatim vatra nestade, a pojavi se ogromna crna guja, koju McGonagallova s praskom pretvori u dim, no koji se za tili čas ponovo formira i očvrsnu da bi se pretvorio u roj letećih bodeža. Snape ih izbeže tako što se zakloni iza okopa i bodeži se uzvečeću jeku zabiše, jedan po jedan u metalne grudi. Minerva, reče neki piskav glas, a Harry se osvrnu i dalje štiteći Lunu od letećih čini i spazi profesore Flitwicka i Sproutovu kako uspavačicama dotrčavaju hodnikom ka njima dok i krupni profesor Pužarok dahtao na začelju. Ne, ciknu Flitwick podižući štapić. Nećeš više nikoga ubiti na Hogwartsu. Flitwickova čin pogodi oklop iza kog je Snape pronašao zaklon i on uz čangrljanje ožive. Snape pokuša da se oslobodi ruku koje su ga gnječile i odbaci ga tako da prolete kroz vazduh prema njegovim napadačima. Harry i Luna morali su hitro da se sagnu i sklone u stranu kad on tresne o zid i rasparča se. Kad Harry ponovo podiže pogled, Snape je bežao koliko ga noge nose. McGonagallova, Flitwick i Sproutova grmeli su za njim. Snape se baci kroz vrata neke učionice i trenutak kasnije Harry začu kako McGonagallova kriknu. Kukavice! Kukavice! Šta se desilo? Šta se desilo? Upita Luna. Harry je podiže na noge i oni potrčaše hodnikom, vukući za sobom nevidljivi ogrtač, u pustu učionicu gde su profesori McGonagallova, Flitwick i Sproutova stajali pored razbijenog prozora. Iskočio je, reče profesorka McGonagall kad Harry i Luna utrčaše u prostoriju. Hoćete reći da je mrtav? Harry dotrča do prozora, ne obazirući se na Flitwickove i Sproutine uzvike za prepašćenja zbog njegovog iznenadnog pojavljivanja. Ne, nije mrtav, reče McGonagallova ogorčeno. Za razliku od Dumbledora imao je štapić pri sebi, a izgleda da je naučio i nekoliko trikova od svog gospodara. U strzaj užasa Harry u daljini ugleda ogromno šišmišoliko obličje kako leti kroz tamu prema zidu koji je oivičavao školsko imanje. Iza njih se začuše teški koraci i snažno brektanje. Pužarog ih je upravo sustigao. Harry! Prodahta on masirajući svoje ogromna prsa ispod smaragno-zelene svilene pidžame. Dragi moj dečače, kakvo iznenađenje. Minerva, molim te, objasni mi. Severus, šta? Naš direktor je uzeo kraći odmor, reče profesorka McGonagall, pokazujući nas na ipoliku rupu u prozoru. Profesorka, povika Harry s rukama na čelu. Mogao je da vidi jezero puno Inferiusa, kako promiče ispod njega i da osjeti kako avetinski zeleni čamac udara u podzemni dok, a Voldemort iskače iz njega s ubilačkim namerama. Profesorka, moramo da zamandalimo školu, on već dolazi. U redu, onaj koji se ne sme imenovati dolazi, reče ona drugim nastavnicima. Sproutova i Flitwick zinuše od iznenađenja. Pužarog ispusti dubok hroptaj. Potter mora da obavi neki posao u zamku po Dumbledorovim naređenjima. Dok Potter radi to što treba, mi moramo da postavimo sve moguće vrste zaštite oko novog mesta. Svataš, naravno, da ma šta uradili nećemo moći dove kada se odupiramo, znaš već kome, cijuknu Flitwick. Ali možemo da ga usporimo, reče profesorka Sprout. Hvala, Pomona, reče profesorka McGonagall i dve veštice razmeniše poglede sumornog razumevanja. Predlažem da postavimo osnovne zaštite oko ovog mesta, a onda da okupimo učenike i nađemo se u velikoj sali. Većinu ćemo morati da evakuišemo, mada nekima od punoletnih, ukoliko požele da ostanu i bore se, treba pružiti šansu. Važi, reče profesorka Sprout, već brzajući prema vratima. Vidimo se u velikoj sali kroz 20 minuta, zajedno s učenicima iz moje kuće. I kad se trkom izgubila s vidika, čuli su kako mrmlja. Otrovna pipkulja, đavolja zamka i mahune snargalufa. Da, volela bih da vidim kako će smrtoždari s njima da se izbore. Ja mogu da dejstvujem i odavde, reče Flitwick i mada se jedva video, on isuka svoj štapić kroz razbijeni prozor i poče da mrmlja vrlo složene inkantacije. Harry začu čudnu tutnjavu, kao da je Flitwick oslobodio sile vetra po školskom imanju. Profesore, reče Harry prilazeći malo majstoru čini. Profesore, žao mi je što vas prekidam, ali ovo je važno. Da li možda znate gde je diadema rovine Revenklo? Protego horribilis. Diadema Revenklove? Zaskiča Flitwick. Malo dodatne mudrosti nikad nije na odmet Potteru, ali teško mogu da zamislim koliko bi nam ona koristila u ovoj situaciji. Samo sam hteo da kažem, da li znate gde je? Jeste li ikad videli? Video? Niko je živ nije video od pamtiveka. Davno je izgubljena, dečače. Harry oseti očajničko razočaranje pomešano s panikom. Šta je onda Horcrux? Srećemo se s tobom i tvojim Ravenclawcima u velikoj sali, Filiuse,
reče profesorka McGonagall, dajući znak Harry i Luni da je prate. Upravo su stigli do vrata kad Pužarok prozbori. Časti mi! Brekto je prebledeo i preznojen dok su mu moržavski brkovi podrhtavali. Kakav belaj! Nisam uopšte siguran da li je to mudro Minerva. On će pronaći način da se probije unutra. I svi koji pokušavaju da ga uspore izlažu se najvećem riziku. Očekujem i tebe i tvoje sliterince kroz 20 minuta u velikoj sali, reče profesorka McGonagall. Ako želiš da odeš sa svojim učenicima, nećemo te zaustavljati. Ali ako iko od vas pokuša da sabotira naš otpor ili potegne oružje na nas u ovom zamku, onda ćemo se, Horacije, boriti na život i smrt. Minerva, reče on zaprepašćeno. Došlo je vreme da kuća Slytherin pokaže kome je odana. Prekida ga profesorka McGonagall. Idi i probudi svoje učenike, Horacije. Harry nije sačekao da vidi Pužaroga kako muca. On i Luna otrčaše za profesorkom McGonagall, koja je već zauzela položaj u sredini hodnika i podigla štapić. Pier totum, o za boga miloga Filč, ne sad! Na vidiku se upravo pojavio vremešni domar, hramljući i uzvikujući. Učenici izvan kreveta, učenici u hodnicima. I treba da budu budeletino neopevana, povika McGonagallova. Idi radi nešto korisno, nađi Pivsa. Pivsa? Promuca Filč kao da nikad ranije nije čuo to ime. Da, Pivsa, budalo, Pivsa. Zar se nisi neprestano žalio na njega, barem u poslednjih četvrt veka? Idi i odmah ga dovedi ovamo. Filč je očigledno mislio da je profesorka McGonagall sišla s uma, ali očepa pogrbljenih leđa i mrmljajući nešto sebi u bradu. A sad, pier totum locomotor, povika profesorka McGonagall. A statue i viteški oklopi duž čitavog hodnika skočiše sa svojih postolja, a po ječećem čangrljanju i treskanju na spratovima iznad i ispod njih, Harry shvati da su i njihovi saborci po celom zamku isto postupili. Hogwarts u opasnosti, povika profesorka McGonagall. Čuvajte granice zamka, štitite nas. Obavite svoju dužnost prema našoj školi. Zvekećući i krešteći, horda pokretnih skulptura potrča poput stampeda pored Harija. Neke behu male, druge veoma krupne i upečatljive. Bilo je i životinja, a zveckavi viteški oklopi mahali su mačevima i buzdovanima na lancima. A sad, Potteru, reče McGonagallova, ti i gospođica Lovegood mogli biste da se vratite svojim drugarima i dovedete ih u veliku salu. Ja ću probuditi ostale Gryffindorce. Kad su stigli na vrh sledećeg stepeništa, razdvojiše se. Harry i Luna odjuriše natrag do skrivenog ulaza u sobu po potrebi. U trku se susretuše s gomilom učenika obučenih u putne ogrtače preko pidžama koji su hrlili u veliku salu, predvođeni nastavnicima i asistentima. Eno ga Potter! Harry Potter! To je bio on, kunem se, upravo sam ga video! Ali Harry se nije osvrtao i najzad stigoše do ulaza u sobu po potrebi. Harry se nasloni na začarani zid koji se otvori da ih propusti. I on i Luna sjuriše se niz strmo stepenište. Št! Kad se soba ukaza pred njima, Harry preneražan skliznu nekoliko stepenika naniže. Bila je prepuna, krcatija nego kad je malo čas bio tu. U njega su gledali Kingsley i Lupin, kao i Oliver Drvce, Katie Bell, Angelina Johnson i Alicia Spinett, Billy Flair, kao i gospodin i gospođa Wesley. Harry, šta se događa? Upita Lupin sačekavši ga u podnožju stepenica. Voldemort dolazi, postavljaju barikade po školi. Snape je zbrisao. Šta radite svi vi ovde, kako ste saznali? Poslali smo poruke ostatku Dumbledorove armije, objasni Fred. Ne očekuješ valjda da će da propusti ovakav provod, Harry. A da je obavestila Red Feniksa i sve je krenulo kao lavina. Šta ćemo najpre, Harry? Doviknu George. Šta se dešava? Evakuišu mališane i svi se sastaju u velikoj sali da se organizuju, reče Harry. Borit ćemo se. Začu se velika tutnjava i žurba u dnu stepenica koja je Harrya sabila uza zid. Kre njega su protrčavali izmešani članovi Reda Feniksa, Dumbledorove armije i Harryjevog starog kvidičkog tima, svi isukanih štapića na putu u glavni deo zamka. Hajde, Luna, doviknuo je Dean prolazeći pored nje i pružajući joj slobodnu ruku. Ona je prihvati i pođe za njim u stepenice. Gomila se proredila, još je samo grupica ostala dole u sobi po potrebi i Harry im se pridruži. Gospođa Wesley se rvala s Ginny. Oko njih su stajali Lupin, Fred, George, Billy Flair. Ti si maloletna, vikala je gospođa Wesley na svoju ćerku dok je Harry prilazio. Neću to da dozvolim, dečaci da, ali ti ideš kući. Neću. Ginnyna kosa se rasu dok je izlačila ruku iz majčinog stiska. Ja sam u Dumbledorovoj armiji. Tinejdžerskoj bandi. Tinejdžerskoj bandi koja se sprema da ga zaustavi, što se niko drugi nije usudio da uradi, reče Fred. Ona ima 16 godina,
povika gospođa Wesley. Nije dovoljno zrela. Šta vama dvojici bi da je povedete sa sobom? Fred i George su izgledali pomalo postiđeno. Mama je u pravu, Ginny, reče Bill nežno. Ti ne možeš. Svi maloletni moraće da odu. To je jedino ispravno. Ne mogu kući, povika Ginny, a u očima je zablistaše gnevne suze. Cela moja porodica je ovde. Ne mogu da ostanem sama tamo i čekam, a da ne znam i... Po prvi put se njene oči susretoše s Harijevim. Gledala ga je preklinjuće, ali on odmahnu glavom i ona se s gorčinom okrete od njega. Dobro, reče zureći ka ulazu u tunel koji vodi do veprove glave. Sad ću se pozdraviti s vama i... Začu se komešan i tup udarac. Još neko iskočio iz tunela, izgubio ravnotežu i pao. Dovukao se do najbliže stolice, pogledao naokolo kroz nahirene naočare rožnatog okvira i rekao. Jesam li zakasnio? Je li počelo? Tek sam sad saznao, pa sam ja... Percy zamuckujući ućuta. Očigledno nije očekivao da će naleteti na veći deo svoje porodice. Trenutak ogromnog čuđenja prekide Flair, koje se okrenu ka Lupinu, rekavši, očito u više nego providnoj nameri da prekine napetost. I kakav vam je mali Teddy? Lupin zatrepta, zatečen. Tajac među Wesleyjevima stezao se poput leda. Ja ovaj, da, dobro je, reče Lupin glasno. Da, Tonks je s njim, kod njene majke. Percy i ostali Wesleyjevi i dalje su zurili jedni u druge, sleđeni. Evo, imam i sliku. Povika Lupin izlačeći fotografiju iz jakne i pokazuje Flair i Harryu koji ugledaše majušnu bebu s ćubicom jarko tirkizne kose kako maše debelim pesnicama ka fotoaparatu. Bio sam budala. Zagrme Percy tako glasno da Lupin umalo ispusti fotografiju. Bio sam idiot, bio sam nadmeni bilmez, bio sam... Ministru vlakač, izrod, vlastoljubivi moron, reče Fred. Percy proguta knedlu. Da, jesam. Pa nisi mogao poštenije da priznaš, reče Fred pruživši mu ruku. Gospođa Wesley zaplaka. Dotrča, odgurnu Freda i maltene udavi Percyja zagrljajem, a on ju je tapšao po leđima, pogleda prikovanog za svog oca. Izvini, tata, reče Percy. Gospodin Wesley hitro zatrepta, a onda i on pohita da zagrli sina. Kako si se dozvao pameti, Pers? Raspitivao se George. Ima već neko vreme kako se dozivam, reče Percy, prišući vlažne oči ispod naočara krajičkom svog putnog plašta. Ali morao sam da pronađem način da se izvučem, a u ministarstvu to baš i nije tako lako. Sve vreme trpao izdajicu u zatvor. Uspeo sam da se povežem s Aberfortom, a on me je pre desetak minuta obavestio da će Hogwarts da se bori. I eto me. Pa od naših asistenata se i očekuje da preuzmu vodstvo u ovakvim prilikama, reče George imitirajući Persivo najpompeznije ponašanje. Hajdemo gore da se borimo, inače će svi dobri smrtoždori biti već zauzeti. Dakle, ti si sad moja snaha, reče Percy rukujući se s Flair kad žurno krenuše u stepenice s Billom, Fredom i Georgeom. Ginny, zareže gospođa Wesley. Iskoristivši trenutak pomirenja, Ginny je i sama pokušavala da se išunje u stepenice. Moli, šta kažeš na ovo? Reče Lupin. Zašto Ginny ne bi ostala ovde? Bar će biti na mestu zbivanja i znati šta se događa, ali neće biti u samoj bici. Ja... To je dobra ideja, odlučno reče gospodin Wesley. Ginny, ostani u ovoj sobi, jesi li me razumela? Ginny se izgleda nije mnogo svidela ta ideja, ali je popustila pod očevim, neobično oštrim pogledom i klimnula glavom. Gospodin i gospođa Wesley i Lupin takođe pođeše stepenicama. Gde je Ron? Upita Harry. Gde je Hermiona? Mora da su već otišli u veliku salu. Dobaci mu gospodin Wesley preko ramena. Nisam video da su prošli pored mene, reče Harry. Pričali su nešto o nekom kupatilu, reče Ginny. Nedugo pošto si otišao. Harry žurno pređe preko sobe do otvorenih vrata koja su vodila iz sobe po potrebi i proveri kupatilo iza njih. Bilo je prazno. Jesi li sigurna da su rekli kupa? Ali u tom trenutku ožiljak poče da ga peče i soba po potrebi iščeze. Gledao je kroz visoku kapiju od kovanog vožđa, skrilatim veprovima na stubovima s obe strane, zagledan preko mračnog zemljišta u zamak čija su sva svetla gorela. Na Ginny mu je ležala obešena preko ramena. Bio je skroz obuzet tim hladnim, surovim osjećajem svrhovitosti koje prethodi ubistvu.